Dobar dan i dobrodošli u novi video. Evo ga, septembar, verovali ili ne, prošlo je za čas. Mislim da je letnji raspust, bar meni ove godine, prošlo za čas. Nešto mi leto ovde vidjeli i nismo, posebno ajde. Bio je kao letnji raspust. Prvo da čestitam svim majkama kojima dece kreću u prvi razred ove godine. Želim vam, pa ajde i drugi, puno sreće vama i deci, puno dobrih ocena, a majkama da zadrže kako da kažem, živce i da zdrave, samopouzdanje i da zdrave izađu iz svakog pisanja domaćih zadatka sa decom. Držim vam palčeve i imate podršku od mene odavde iz Kanade. Tema današnjeg videa je, kako bi rekli Kanađani, back to school ili return to school ili kako god. Kupujemo stvari koje deca ovde u Kanadi koje su neophodne za kretanje u školu, da ih opremimo za kretanje u školu. Krenuli smo video iz ovog ovde ugla. Prvo ćemo da uzmemo nama nešto treba za kuću i onda ćemo da se fokusiramo na kupovinu, kako se to kaže, školskog pribora. Eto, tako da kažem, sve što treba deci osnovne i srednje školskog uzrasta, šta im treba za školu. Idemo prvo da uzmemo što nama treba za kuću, a onda se vraćamo i fokusiramo na ovaj deo. Ajmo. Standardno za Medinu nam treba hrana. Slobo, koje? Zelene? Može. Sve ove 3? Može. I još? Hoćemo još 3 ili? Da, ne treba za sad. Ove znači samo 3. Ima još nešto kući. Hoćemo da uzimamo viskas kesice, ove supice, je li počela da jedu? A slabo, ona tu sve nešto nema pojma. Slabo, a? Slabo, baš slabo. A viskas kesice isto počela slabo, jel? Pa povraća svaki put posle. Pa jeboga miša. I što onda, to za sad idemo, nama treba još voda. Idemo da vidimo što ćemo slobi neku čokoladu. Ma ne mora, ne mora. Ne mora? Pa ja. Pa, dobro. Ali najbolja fora, kaže ljudima, smo oboje došli bez novčanika. Da. Ajde, ali dobro, imam ja na telefonu karticu, mogu sad ako preko nekog iznosa, valjda ako je preko 200, onda moram da delim na 2 računa. Ali neće biti preko 200, jer nam je ovo usput što nam treba. A Slobo što je vozio bez vozački, što je došao I što će da vozi bez vozački. I što će da vozi mnogo daleko, bez vozački. Tako da smo... Pa izbegava, neće da plati račun u Walmartu. Standardica. Ko je najmlađi? Da dica Mica. Najmlađi i najmlađi. Nije isto, i uvijek je, sad će drugi kadar da uzem. Ajde. Evo. Op. Aha. Evo, pa viš da nije isto. A nije isto, pa da. Dobro, idemo šta nam treba još. Treba mi nek širaš za veš, to znam. Ali svo vreme mi ide tamo. Ubedila sam ga da mu uzmem jednu čokoladu. Koji? Ma. Koji hoćeš ovo, a? 2,47. Da, jel me zezaš? Pa da. Oni nisu normalni, čovječe. Čovječ, koliko je bilo? 5 za $5? Kako kad smo došli? Ma dobro, bilo 99 centi, 95 centi je bilo, pa 99, pa... Ali ovo je sad, znači, ne... Sećate se prošli video da sam kupila 3 ove što ja volim. Jednu sam pojela. 2 su nestale. Ni omot, ni ovo. Pa hoće te bele da... Ove hoće. Pa mislim, kod nas svaka nestane. Ne, ali nema ni omota, prebar omot ostavi, sad više ne smiju, jer sam luda. I ovo ću joj sakrim. I našla sam onu jednu od pre, onako što se sakrila, onu belu što ti ne voliš. Vidiš. To ti sakriješ, ti ne znaš gde si ih sakrio. Da. Ja sad kad krenem u pretrgu nađem 3-4 čokolade. Pa da. Nisam, ne znam, jesmo vas pitali Lin čokolade, ili ima tamo na Balkanu, odakle nas gledate, ali znači ovdje su 3 za $10, znači 3 za 750 dinara. Pa mora da imate švajcarsku čokoladu. Da, ili 3 za 7 evra možda. Aj pišite koliko je jedna. Ovo je baš 100 grama. Majke ti milo. Pa je ovo s tim... Ej, danas sam... Vidite što je Sloba izvadio. Dakle, s leđa. Ovdje se stavio. Ne krči mi u video. Danas je Sloba išao kod lekara prehlađen i natjerala sam ga da ide, da to vidi da se ne razloči. Ne mogu više ga slušati kako kašlje. Međutim, kod lud Sloba, to vidiš luđi lekar. Kaže, to je sve dobro.
Nije ti ništa i pošalje ga da vadi krv, a Sloba je inače za vađenje krvi i za pritisak, merenje pritiska. Znači, pritisak mu ode u nebesa, kao da mu ne znam šta rade. Aj za krvi razumem, do negde, ali čovek mator čovek formiran da se boji vađenja krvi. Znači, koliko se on boji vađenja krvi? Kad smo bili još u Srbiji, pa on u apotekama je bio da se meri šećer. Ona ga ubode u prst, njemu krv ne izlazi. Ne izlazi koliko se uplaši, prsti beli i povuče mu se krv dole. Pazi samo da ga bosne u prst. Ali to nije ništa. Koliko je Teodora na njega otišla da vadi krv iz vene, ne mogu da izvade. Potrefila venu, ne ide krv. Stala krv koliko se uplaši. Pa i mene ova bušila danas 2 puta, ova baba. I kud meni naiđe neka, znači, evo, kao generalno mi pljujemo po drugim ovim imigrantima, pogotovo Indijcima. Primi nas, Indika bila je na šalteru, primi nas, nemamo zakazano naravno. Sloba je kod lekara, završio znači za 5 minuta. Ma za 10 minuta, ušao i izašao, samo što dobio uput. Da. Mi je ova izmerila pritisak i ajde. I dobijemo, ja sam imala još od pre uput nikako da odemo, da se skupimo zajedno, Sloba opet dobije uput za krv. Ali to je redovno ova ček, kontrola, eto, ništa, kad smo zadnji put vadili? Ne sjećam se kad sam vadila, ja krv vadim kad idem dobrovoljno da dajem, pa mi urade sve analize. Kad radim dobrovoljno davanje, pa dobijem, da. I ajda, Sloba ne voli to. I nekako sam ga namolila, uvatila sam ga u stvari na brzaka, ljutio i uvatim ga ja i odemo mi i nemamo zakazano. Ajde, Ashley. I uvatim ga i odemo tamo, nemamo zakazano, nema nigde nikog. Mi kažemo nemamo zakazano, nema problema. Indika nas primi, mene i njega. Ne, u stvari, momak je bio Indijac. Indijac, Pareš. Da. I kaže, mene idi u tu prostoriju kao boks broj 1, znači imamo da vadimo krv, EKG ti odmah rade ovde i daješ urin. To je uvek, uglavnom, kad radiš taj check-up. I meni dođe Indika, ma kakvi, nisam ni osjetila me ubolama, gotovo za čas. Kad evo ti Slobi neka starija gospođa Kanadjanka. Ori, po jednoj ruci kaže, ja ne mogu da ti nađem venu, ne mogu. I zove nekog da je pomogne, dođe taj Indijac i nađe mu venu za čas. Ja joj kažem, neko dobro, ja se malo uplašio, meni je obično tako, malo se povuku vene. Ma ne, kaže, tebi su mišići kao tu, a vena je kao duboko, ne mogu ja da je nađem. Ovo je došao u desnu ruku, mu kaže, stisni, napipao ovo, pa kaže, evo je vena. Pa da. I kaže, jesi dobro? Ja kažem, okej, samo on već lepi flaster. I rekao, šta je ovo, gotovo već? Ma gotovo. I tako da stvarno, eto, šta god da su svojevrsni, kako se kaže, vrsni, ne svojevrsni. To brišite to u montaži. Vrsni u svom radu, stvarno, eto, pa ja ne mogu da kažem. Ima akcenat, pa ima, ali vadi krv, brate, za 10 uje. Da. Mislim, ja se, ajde, ne mogu kažem, ne plašim se, malo se plašim vađenja, ali jednom sam se bilo mi se baš slošilo malo više. Bilo mi se slošilo baš posle vađenja krvi. To je još na Karaburmi, sećam se kad sam vadio. Jesi ti bio tad ženjen uopšte? Pa ne sećam se, iskreno. Znaš ti kaj je to? A što je bilo pre 20 godina i više. 2 dece si dobio i sad se još bojiš vođenja krvi. Baš se bilo slošilo, čoče, jedva sam sišao niz one stepenice na Dom zdravlja. I od tad uvek imam nešto, pa znaš, ako mi se opet sloši, a kako ću, šta ću. Ali eto. Ja odem dam više od pola litre krvi ko devojčica izlazim pevajući. Pojedem čips i slatko i ajde. Koliko si puta do sada davala krvi? U Kanadi 3 puta. 3 puta? 3 puta, samo mi se jednom. Dole sam 2 puta. 2 puta. U Srbiji. Ali se bolje osjećam kad dam krv. Jedino je problem zato što sam ja B pozitivna pa nemaju toliko retka i nemaju toliko potrebe. Traže mi bolje da idem da doniram plazmu i to mogu češće, ali vremenski mi duže mi treba. Jer ja gledam kad dajem krv, taj dan radim i sutradan da sam slobodna, bude malo malaksala i da budem sigurna. Ali vidjet ću sad, dugo nisam davala, trebala bi da odem. Bolje se osjećam. Pa dobro, daj krv, lakše ti je. Plazmu ipak malo više muči. Pa to jeste, ali više im treba. Šta vredi da dam krv ako im ne treba? A nek vade plazmu iz krvi. Kupit ćemo mi ovu našu plazmu. Samo dok dođe. Da, dok dođe. Idemo, šta smo rekli? Omekšivač za veš. Evo, od školskog pribora, šalim se, što i otići ovo, uzem ovo sad je na akciji, ali podelimo u onu zip kesicu ima za 2-3 dana od nosija i mi volimo da jedemo. Koji ti voliš to? Pa onaj cheese, pa taj. Ovaj? Ma da. Dobro, ima neki novi Red Hot, verovatno su ljuti. Šta ja znam? Ovo su inače najpopularnije ovde, ribice. Da, ovi nisu loši, ovi su dobri. Ali nije baš da smo ih uzimali nešto često. Nisam nikad jela, to je jedno ako sam u restoranu nekom, ako su mi podvalili. Za sad ništa. Oh, hello! How are you?
could have brought it up to me when he's only doing Bradley. Yeah. So I was pissed. I just picked it up and heaved it on there, and right away I went, whoa! Like me that time when I dropped on my finger. And Because I was like, oh. Yeah, it's heavy. By Saturday I went to bend down in my cupboard to Milicina get my pants for my koleginica, big boots. verovatno, s posla. I couldn't move. Oh my god. I was literally grabbing. Yes, yeah, Okay. yeah. Like in my country I also work every day, like 10 hours every day. 37 I have- centi ove nudle. I don't have, I have only that job. Nisu uopšte loše. Si jeste can ono make da je it so čista ono hemija i prerada, ali nekad umesto supe onako na brzinu. I never met him. Really? I just, you turned around Milica and I'm još like, priča. Ajde malo da ih prisluškujemo. Malika. And it wasn't even forever. Since you left, basically, eh? Yeah, yeah. It's a lie. Bobby, Yes. this is my colleague from West Hills, Michelle. Ali zašto je od 3,5 litra $11, a od 4,7 $10? Kaži ti. Šta, opet umekšivač? Pa da. Oj, pa to je znači problem. Jao, srela sam koleginicu, sad ne znam jeste vidjeli da li je ovaj Sloba snimio. Videli su, čuli su. Jao, s njom sam radila u onom domu gdje nisam volila, zbog koga sam i počela tražiti još jedan posao i zbog kog posle sam i prešla u bolnicu da radim. Isto je, kaže, isto u firmi, još i gore nego što je bilo. Samo se vrte zaposleni. Katastrofa, malo me je smorila, oduzela mi vremena, ali dobro, bilo mi je drago da sam je srela svakako i da čujem da mi nije žao što sam napustila firmu. Sve isto, samo njega nema. Da. Pa da, vrte se te 3-4 što su glavne, što imaju puno radno vreme, one se vrte tamo su i maltretiraju ostale do granice da odustanu. That's one of the best ones. Really? Yeah. Is it like... My wife swears by it. Downey. Sorry, I just want to That's smell. okay. Oh, it's no smell? No. Uh-huh. And that's what you don't want, because it makes you sick. Yeah. All these perfumes make you ill. Yeah? Oh, okay, I'll Yeah. give it a try. They're down there. So Yeah. Yeah. they're different sizes. That's the small one. That's the big one there. Yeah. I can give a try, yeah? Yeah. Thank you. We use that and Oh, you're using baking soda? baking soda Only for white or all? for everything. Yeah? Yeah. Good for the garden. Yeah, for everything. And Universal. we buy cheap vinegar from here to kill all the weeds in the garden. Yeah, and I put sometimes vinegar in when I'm washing towels. I will put vinegar. Yeah, we have that too. Yeah. Yeah, we put the vinegar in. That's the water softener. Yeah. Thank you so much. Yeah. Have a good day. Now, you don't need all that perfume. It's not good for you. I know. That's why they banned a lot of it in hospitals now. They've learned. I know. I work in hospital. Hospital and nursing homes are like no smell They policy. banned it. People getting sick. Yeah. Not good. Jer si to snimio. Sve sam snimio, vrat, ima crno na belo. I šta se na meni ne mogu da se odrekne mirisa. Mogu. Eto, pa da ti rekao da on je bolji. Pa da, A što on je... moramo umekšivač? Ja vidim, ja imam problem neki. Znaš zašto? Ti previše samo ko umekšivača stavljaš. Juče sam radila i zadnju mašinu što sam sušila, aj se pomirim ovo žena, možda će gledati. Što sam sušila veš, nisam imala one maramice za drajer. Ja svaki put kad sam stisnula dugme da pozovem lift ili da otvorim vrata me udarila struje. Cijelo popodne juče. Pa to da, to hoće. Baš me naelektrisano bilo. Mora, te maramice mora ili omekšivač, drugačije ne vredi. Ajde da jurimo bre taj back to school. Ajde. Škola je Milice, ajde. Ajde, idemo. Ajde, ti uvatila za omekšivač, za dedu, za koleginicu. A škola, deca, bez olovaka, bez knjiga. Ajde samo da uzemo keksić neki od sistemu za školu treba. Ajde bre. Za užin. A to je back to school. Ovaj oca voli keks za školu. Ne volim zašto je dark chocolate. A evo, ovaj, milk chocolate. Pa ništa, uzmi dva. Pa taj oca baš ga voli, ja ne znam kako. Kako i oca tako voli. Baš ga voli. Slobodane. Pa to možeš da lažeš ove na YouTube, ali mene ne. Če ti kupim tortinu jednu? Neću skupa. A nisam puno unučan. Ja, kad smo, sećaš prvi put kad sam išla kod babi Italijanke da tražim kao za posao, idem ja i Sloba da kao šetamo po radnji da imamo šta ima. Ja znam da ona traži radnike. A ove, ali bila je duplo, 6 je bilo unutra. Koliko? Ovdje ima samo 3. 6 je bilo unutra za $1 smo kupovali.
Sad su 3,297. Se sećaš? Davili smo se u ovome, davili, nema šanse se ovo skupo. Jeste, mislim da je to bilo ono, ajde probamo, nismo nikad jeli pre toga, nismo probali, onda kad smo probali baš nam se svidalo. Da, baš smo se davili. I davili smo se i onda ono, kad se zasjetiš, to je to. Kao i svega. Pa mi inače ovde sad tako, preterujemo šta nam se svidi, to uzmemo, jedemo dok se ne smuči i onda prelazimo na drugo. I... Koji on voli da... Chips, ahuj! Triple chocolate i onaj čuvi. Evo ga. I to voli oca. To stvarno voli oca, a ovo prvo voli veliki oca. Oni su ga sakrili od tebe. Sakrili se od mene. Ovim putem, ovaj video nije sponzorisan. Da pozdravim našu moderatorku Zdenku. Ja Slobi kažem, ima kao sveca ćemo da je slavimo. Našu kraljicu. Da. Znači, rekla mi je za ovaj, poslala mi je privatnu sliku ovog kefira i rekla mi nije, pošto znate da ja volim i patim za jogurtom iz Srbije, i ona kao proba, ja sam bila skeptična jer obično je kefir kiseo. Jao, kad sam ja ovo probala. Mi smo već 3 praške popili, evo sad uzimam još 3, kad Sloba pije. Pa svi ga pijemo. Da. Znači, Zdenka, ne znam šta da kažem, tvoj sam dužnik. Da, baš je blag, onako, gust. I gust, jest. I sastav je samo mleko i bakterijska kultura. Da. Znači, nema ništa dodavano. Znači, Zdenka, kud se ranije nisi javila. Stavi mi onu muziku. Da, dramatično. Za sveca. Svaka čast. I idemo da vidimo školski program. Ajde, školski program, Milice, ajde. Ajde. Evo je pretura. Pa nema, tražimo one malo zrelije, nema, zelene su, ali ajde. Tražimo one malo zrelije. Potražit ću oči nešto zeleni. Potražit ću banane nešto zrelije. Taman ako budemo imali vremena, minutažu u ovom videu da vam pokažem što spremam Slobi, dezert. Jeste, ovo je isto za Joca, znači školski program. Ali gledajte ovo, sve je znači poskupelo, ali banane se ne daju. Ne. Banane 10 godina, 58 centi. I oni naši jedni kad su došli iz Srbije u Kanadu tek i u Walmart i banane, to je bilo pre 10-15 godina i više. Ljudi su živali na bananama. Ne, i došli u Walmart, banane jeftine, mi svi željni jadni banana. Stvarno, ja sam željna bila banana, kupovala sam po 2-3. I odu u Walmart i kupe, ne znam, 3 kile banana. I pojedu, kaže, i sutra ćemo, i opet ćemo banane da jedemo. Ja mislim da svi naši koji dođu prvo banane se najedu pošteno dok se ne smuče. Ali skoro sam čuo na internetu, znaš koji je number one proizvod, najprodavaniji proizvod u Walmartu? Koji? Pa banane. Pa da, pa najjeftinije. A kao pune su onog, ne znam, vlakana i ne znam čega još. Pa dobro, banane i zasite i sup, dobre su. Pa da. Kakvi su mandarine, ne valjaju, a? Nikakvi su. Nikakvi. Sve uzela, a? Te. Odvrat. Em su polusuve unutra. U stvari nisam ovde, u onom žutom sam uzela. Ajde uzmi mu, da probamo, uzet ćemo jedno. Evo je malo izgledaju, malo kao boje. Uzet ćemo jedno. Koliko ima ovde, nema ovde ni kilo. Južna Afrika. Slobo, šta ću ti kupim? 3,44. Limuntus? Da. Limunsku kiselinu, pa da. Sad ćeš malo drmneš u vodicu da te to povrati. Pošto doktor kaže nije ništa. Da vi čujete kako on priča. Ona me prošli put treso i viče, vi izgledate bolje nego ja. A znaš odakle je ovaj limun? Srbije? Nije. Makedonija? Nije. Ne znam. Iz Italije. Možeš, baci to tamo. Neću. Limunsku bombu. Baci to. Gde ćeš ti nemoj kolica staviš? Alo bre. Ajde. Da šta ti to treba? Se smeje. Gasi imao na ovaj program za... Shopping program školski. Back to school, da. Ajde. Ovaj CX-5 to je Mazda bre. Mazda, to je uvek brka. Mislim da, pa ona komšinica preko puta vozi CX-5. Ne znam, a Šaber nisi vozi isto? Ona je njen lep. Mislim da jeste, Bernice. Nego Bog avion. Što bre uvek ja vozim, Milice? Kad ćeš ti da voziš?
Tebe? Samo kad si bilo pijen? koga. Pa nisam vozila. Oni se stalno voze sa mnom i mi kaže da sam faca iz kola. Pa to jeste. Kad god smo nas dvoje u kolima, uvijek si ti na suzačkom mjestu. Moram naučiti, uzmem opet lomi kroz oblake. Lomi. Ajde. Ne možeš ništa da uzmeš sad. Ne možeš dok ne snimim. Ne možeš dok ne snimim. Još dve. Ne može. Kad završim trebaš da jedeš dezert što ti spremam. Dezert. Kako? Lep. Zdrav. Ajde, kreći. Idemo, akcija. Hoće čovjek da mi ukrade čokoladu pre nego što pokažem šta sam kupila. Tu je i Medena, javi se, kaži zdravo. Kaži zdravo. Drugari, malo sam vas kao prevarila da ćemo raditi kao šta nam treba školskog pribora. U stvari, generalno vas nisam prevarila. Moje dete je krenulo 12. razred ili 4. godinu srednje škole. Od školskog pribora mu ne treba ništa. I prošle godine sam mu kupila neki, ja mislim, 10 olovaka i taj paket nekih papira, običnih papira koji idu u registrator i njemu ništa više ne treba. Digitron ima od prošle godine onaj sa naprednim nekim funkcijama. Ima šestar, mada mislim da mu neće trebati ove godine, nisam sigurna. Lenjir ima neki vuče već 5 godina. Tako da generalno ima jedna žena koja dolazi sa detetom ovde u Kanadu, sredinom ovog mjeseca u stvari već. Ljubica i ona je bila jako zabrinuta i još kad smo mi snimali s Teodorom video o školstvu u Kanadi, baš je bilo zbog nje smo najviše snimali jer je bila zabrinuta za svoje dete koje je malo. Znači, generalno, ako kreće 1. razred, ono što je najpotrebnije da ima ranac i možda tu neku kao onu termostorbu za užinu. Inače, drugo, ništa nije toliko neophodno, sve imaju u školi. Ovde deca, znači, od 1. do 12. tako ću reći, znači, od početka osnovne do kraja srednje škole knjige nemaju. Sve rade u školi, svi domaći zadaci su ima škola, ima svoju aplikaciju gdje odeš i tamo imaš objašnjenje, još jedanput kao i videe, kao objašnjenje kako se radi nešto ako konkretno matematika i imaš zadatke, isto tako čitaš istoriju. Lektire uglavnom nemaju, imaju jednu knjigu, čitaju glavu po glavu ili kako god se kaže, odlomak po odlomak na svakom drugom, trećem času i pričaju o tome, tako da retko kad imaju neku knjigu da pročitaju. Zato to mi je znači bila i poenta videa da eto uporedimo to neko školstvo na Balkanu i ovde u Kanadi i slažem se, opet sam sve više i više za školstvo u Kanadi. Slažem se da je jače, da deca više nauče na Balkanu u školi, ali mislim da nauče nepotrebne neke informacije koje im nikad neće trebati u životu. Ovdje generalno deca uče da se snađu i da nađu način da sami dođu do odgovora. To i generalno uči da se prilagođavaju vremenu. Inače, što sam opet pričala u prethodnim videima, matematika je, boga mi, jaka. Dobro jaka. Jača je nego moja u srednjoj školi koju sam učila. Nisam išla u matematičku gimnaziju, ali može čak i da se s tim poistoveti. Po mom neko, eto, tako laičkom znanju, a znam matematiku dobro i dobro je kapiram, ovo mi je bilo skroz ludilo što je Jovan radio prošle godine i ovo leto da bi usavršio još više. Tako da jeste, ajde da kažemo, trik nije trik ovaj video, ali generalno, eto, za moje dete, za školu ništa nisam kupila. Ranac ima, prošle godine smo kupili za školu, tako da i ove godine dobar, jer nosi u njemu jedan taj registrator i užinu, to je sve što nosi, i jednu olovku i gumicu, eto, to je sve što nosi, i ako ne ponese to dobit će tamo papir u školi. Što se Teodore tiče, još ne znam, prošle godine je sve knjige uspela da nađe online, nije kupovala ni jednu, znači prošle godine, prva godina fakulteta, ni jednu knjigu nije kupila, uspela je da nađe online neki koje se ne plaćaju, a za ovu godinu šta će biti ne znam, eto čekamo i ona je tek krenula juče, prvi dan fakulteta je imala, danas već nema predavanja, ali sad dok se uhodaju i s tim predmetima, pa eto i to ću vas obavestiti svakako koliko ćemo njoj platiti te knjige, da li će to biti štampane ili će biti online ili će uspjeti da se snađe, vidjet ćemo. Tako da vam je to što se toga tiče. Prva godina Nadu je najviše se potroši, ali tu opet se potroši solidan ranac, može se naći za $30-40, ta termotorba za hranu, za užinu isto $10 i šta je ovo, ma to nema ispod $100 sve prođe sa prve godine sa školskim priborom. Svake sljedeće godine sve manje i manje treba, jedno ako želite da menjate ili tako nešto. I oca njegov prošli ranac nosio 5 godina, ja mislim,
I od sramote smo promenili, nije uopšte bio ni iscepan ni ništa, dali smo kad smo bili na Kubi, tamo smo dali za decu neku, tako da promenili smo od sramote ranac, eto. I danas smo išli prodavnicu, vidjeli ste, čisto da prođemo malo kroz cene. Nešto smo uzeli što najviše nam je trebala voda i omekšivač za veš i ovaj jogurt, u stvari kefir. Ali ajde da prođemo kroz cene. I oci sam uzela ove Huba Buba žvake, on voli da jede to. $1.18 je komad, znači 2 komada. Uzela sam ovaj čipsa Hoj keks. I to ću znači da delim, ovdje ima kao 3 reda. Pa manje od jednog reda mu stavimo onu zip kesu i ponesu u školu, dobro ješće i kući. $2,5 je komad. Ovo Sloba kaže i oca voli, u stvari to kad Sloba zapne i oca voli, to znači da Sloba voli. Ovo je kao onaj Swiss Lionov keks sa čokoladom, sličan je. Swiss Lionov je meni lepši mnogo, ali ovaj nije loš. On košta $3 komad. Ove isto ribice, 2 komada, $2,5 koštaju po komadu. To isto ću da mu stavim u zip kesu ako bude ih hteo da nosi, on je već sad i veliki. Podelimo ili ćemo mi da grickamo. Sloba što voli ove čokolade iz Walmarta, što uvek kažemo da su bile $1 manje, 97 centi kad smo došli u Kanadu, sad koštaju $2,47 centi s čokolade. Mislim da jeste 100 grama. Uzela sam ovaj limunov sok, hoću Slobi malo da napravim kao neku limonadu, malo da ga drmne, stvarno hoću, nisi se šalila, malo da ga prodrma. Ovo kad vidim da uzmu, znači meni je zlo. Kad vidim Slobu i Teodoru, počeo i oca da jede što mi se jako ne sviđa, ove nudle, ja mislim da je ovo zlo. Ovo košta 37 centi, to je znači 10 centi je 7 dinara. Ni 25 dinara ovo ne košta, recimo. Mislim sam dobro. Mislim ovo zdravo, ovo zdravog vidjelo nije. Ali eto, uzeo je Sloba, znači 37 centi, 3 jedne, 3 druge vrste. Oni to jedu, ja nisam nikad jela ovo, nikad. Ali recimo, kažu da Kinezi dugo žive i ovi Filipinci, to oni svi jedu ovo. Svi. Ja kad idem na pauzu, kad vidim one medicinske sestre i PSW, svi to jedu. Tako da ne znam. Uzeli smo banane. Ovdje ima kilo i 200, 300, $2,30 centi. Ne znam šta sam uzela za 3,44. Ajde, to će što mi ostane, vidjet ću. Kefir jedan, kefir je $5. Znači super, kao što sam rekla u videu uz Zdenka, Bog te blagoslovio. Spasila si me, spasila. Znači u svega jedem, u sve sad. Paketa vode po 24 komada, jedan paket je $3. Uzeli smo omekšivač za veš, on je $11. Temptation, za medenu ove 3 kesice su za $10. To nam je isto trebalo. I uzeli smo ove Lindt, to sam isto rekla da mi pišete u komentarima koliko je. Ovdje je kao $5 komad, u stvari su 3 za 10. Znači 3 čokolade za 750 dinara i manje od toga. I ne znam što sam ovo propustila. Ovo mandarine. Mandarine 2 pounda, to je znači malo manje od kilograma. 907 grama, košta $3,5. Eto, to je sve što smo uzeli, nismo uzeli ni salame, ni ništa, ni mesa, ali eto, ima malo voća i uglavnom slatkiši i eto, što je, kažem, back to school, čisto te kekse da vam pošaljem. I to je sve izašlo $90. Nije strašno, ali ništa posebno nismo ni uzeli. Znači, $90 je 650 dinara, recimo, možda i manje. Tako negdje, 650 dinara ili ti 60 evra i manje. Što se tiče dece za užinu, kad smo već kod te teme da se dotaknemo, sa decom nikad nisam imala problem za užinu, znači da ono kao neće donositi kući, da hoće da kupuju. To stvarno nikad problem nisam imala, napravim sendvič kući i to je jedino problem imam s Teodorom. Teodora mnogo traži kuvano. Ona nosi sve u školu što je kuvano. Da li je to gulaš, da li je to sarma, ona ne bira. Makarone, jes, jesi došao po meden? Pa tu i ona sam. Ako je niste vidjeli, a i ja. Si došao po čokoladu? Teo je da marne pre nego što sam počela s njim, zato se i vrti sad. Ne, došao sam da spremim sebi kafu. Da. Vjerovatno me ne čuje. Došao sam spremim sebi kafu i da kažem ova kafa Nes, što je Teodora donela iz Srbije, ne može da se poredi sa ovom kanadskom.
Ali ja mislim da se odvikao. Nije, mnogo neko sladunjava, razvodnjena. Pijem je isto kao i ovu kanadsku. Ajde, ako je neko pio, ako neko već godinama pije Nest 3 u 1, samo javite da li ima, da li ste primetili razlike u kvalitetu ili se sloba odvikao. Ova gore je, znači, iz Srbije doneta, gde se pravi? Pa pravi se Ne negdje. znam, negdje se pravi, ne piše. Aj, sad ću ja da vidim dok ti, ajde pričaj. Pa ima tamo kesa. Zato je razlika. Šta? Gde se pravi? Provalio sam zašto je razlika, nemam mikrofon. U Švajcarskoj se pravi i uvozi Nestle za kanadsko tržište. Ova kanadska. Kanadska. Aha. U Švajcarskoj se pravi, a ova u Srbiji, Mađarska. u Mađarskoj. Aha. Ogromna je razlika. Ovo je 19 grama, kanadska, ovo je 15,5 grama, u Mađarskoj se pravi. Ne može se porediti. Eto. Pa eto, ajde, ko pije 3 u 1 godinama, kažite da li ima razlike u kvalitetu, ne znam. Ali recimo 2 u 1, ovdje imam, ja pijem skroz gorku kafu, ovdje imam mali slad i tražila sam Teodori da mi donese, nije mi dovoljno. Vidite, eto kako se to okrena. Slobi je donela 2 velike kese, 3 u 1 i ne sviđamo se. Ne mogu da je pijem, jednostavno nije. To. Eto, drugari, to mi je to što se tiče današnje kupovine. Nadam se da niste ljuti što smo vas malo prevarili sa... Sorry, nismo prevarili, nego to je tako. Kako je? Sa kao školskim priborom. Ako neko baš zanima, pišite u komentarima da idem da snimim cene školskog pribora. Nama ne trebaju ako hoćete. Ako nekog zanima, da vidi, eto, mogu ja to što mi je čas posla, odem i snimim, čak 2-3 radnje obiđem i skuplje i jeftinije, ali što se tiče našeg deteta, to je što nam treba za školski pribor, to jest ništa. Hvala vam što ste bili sa nama, like, share, subscribe, ne morate da šerujete, ali možete da stisnete, sad ima opcija hype, imate pravo 3 put dnevno. To je 3 put je za nedelju dana. 3 put za nedelju dana, znači... Na svaki video koji ti izbrciš, što imam po jednom. Jest. Čuvajte hajpove i ako hoćete, vidjet ćete hajp, neka zvezdica leteće, ja mislim kao. Eto, to bi nam značilo, ne znam kako se dole na Balkanu to piše na YouTube-u, da li isto hajp ili... Da. Moguće. Eto, to je nova opcija, možete to umjesto share recimo, ali provjerite subscribe, da neko možda nije propustio da stisne subscribe ili ti zaprati. Ostajte s nama, pišite u komentarima šta želite još da vidite i vidimo se u novim avanturama. Ćao!